pridružio bih se čestitkama što se tiče otvaranja jedne velike fabrike, nove fabrike i 500 novih radnih mesta. I onda bih krenuo na stvar. Danas ćemo ja i ministar privrede sa njegovim šefom kabineta, sa stečajnim upravnikom, sa ambasadorom Slovenije, predsednikom opštine Pirot, zatim ljudima iz kabineta ministra privrede, sa predstavnicima sindikata Ahamure 1. maj, kao i sa Mišom Flegar direktorkom i njenim saradnicima, stečajnim upravnikom imati sastanak u 14:30. U dogovoru sa ministarstvom privrede doći ćemo u opštinu u 14:30 i pokušati da neko zajedničko rešenje nađemo i da porazgovaramo o problemima. Ja toliko od što se mene tiče, jer sam običajanje dao i radnicima Hamura da ćemo uspeti da ministra dovedemo i da ga upoznamo direktno na licu mesta sa situacijom. Što se tiče mojih razgovora, moja se vrata svakodnevno bila otvorena za radnike Ahamure 1. maj i jasno sam im stavio do znanja da država samim tim što nije do dan danas povukla svoje subvencije, radi na tome i trudi se da očuva ovu firmu, ovu privatnu firmu, u principu od toga i zavisi koliko je država u mogućnosti da tu pomogne. To što je u prethodnom periodu na tu privatizaciju ozbiljno i posredovo i uticala lokalna samouprava, to je takođe jedna stvar o kojoj ćemo danas da govorimo.